više kontrolacije. Mislim da smo ono što smo hteli da postiđemo, zaista smo. Da kažu ovo stavno. Samo viš figurici, to je moja prilika. I o tom. Lako, lako. Ajdemo koje. Ne, pa ja odnosno. Dobili smo led. Gde su figurici? Ime su fakat. Uvijek su ikad tam da. Bilo bi mnogo lepše i lakše. Ali gde su figurice, bilo bi mnogo teže da se spakriju sve. Što? Zato što neke mogu otpada, neke mogu. I neke mogu da se izgubi. Dok neke mogu samo se stavi, neke se izgubi teže. Ovo hoćete to da ostavimo za neki drugi put? Biće još tu njega. Da, biće ovo. Dobro, važno je da je ovo krenulo i važno je da će ovo će sad ići. Već imamo najavljenih nekoliko. Ovo je Nuti u Kruševcu, da kažemo, izgorano čast kao autoru. Mislim da je zavredio da se odavde krene. Da damo podršku celom ovom projektu, pa idemo dalje. Dobro, da čovjek je tu. 15. oktober je dan oslobođenja grada u prvom svetskom. 14. oktober je u drugom svetskom. To su vrlo simbolični datumi za nas. Ako gradonačelnik nema ništa protiv, mi smo jedan školski pravi turnir veliki za recimo taj datum. On će vratno već biti peti, ako je ovo nulti, ali da onda budu u punom kapacitetu, što se deca zaista sjajno pokazalo. Mislim, izuzetno brzo uče pravila i izuzetno i brzo primenje. Ja, ovo je bio... Inače, to ćete vidjeti na sajtu, ovde kolege imaju, ja sad ne znam da li su upoznali sa ovom, to smo im dali na poklon. Ta dva dokumenta se zovu ko je ko u bici na tribu. Znači, svaka ova jedinica koju vi vidite ovde ima taj svoj broj. Svaki broj je popisan i otprilike sve ovo rađeno na nivou batalja. Znači, tako je. Jer su onda jedinice praktično u mogućnosti da rata jedan prvi. Ovo jedan je jedna četa, ova četvorica su jedan batalj. Četiri ovakva su jedan puk, četiri puka su jedna divizija i dalje je postao u brigadu, korpus, armiju, kako po nas, malo drugačije kod. I svaka je popisana. Znači, deca će da nauče, na primjer, da je taj i taj pešadijski puk Austro-Ugarske vojske, po imenu i prezimenu taj, da je podignut, na primjer, u Pragu, u Beču, u Budimpešti, u Zagrebu, gde god. Isto tako i za naše puka. Mada moram da vam kažem jednu stvar, evo tu su i kolegi iz biblioteke, muzeja, pomagali su. Recimo, kad smo popisivali, naš treći poziv fali, dosta podataka, i neki podaci se ne slažu kod različitih autora. A recimo, Austro-Ugari su popisani kompletno, tako da imamo još pasta. Ali su izgubili rat. Ali su izgubili rat. Džabe što su se popisali. Ali su izgubili rat. Dati karnicu. Tamo da se našao, da gradi državne boje. Dobro. Slavi, nisu imali šanse da sad nije on. Sad smo videli... Ne znam li je ovde dobio neko koje vode autorsku vojsku? Niko. Niko. Niko, ne znam, direktor muzeja je bio tu. Za to je to večita pitanja, zašto se uopće išli preko dvije? Sad su možda da se uopće. Možda da se uopće. Bilo su sva vojska, ima se nalazi. Zato što je kursi ovaj kod su preko dvije. Ja će malo reći, pao na ispitu. Ja ću ti ovaj ispitu. Ja ću ti ovaj ispitu. Ja ću ti ovaj Onda nam je sad ostalo da se zahvalim učestnicima i da ih nagradimo, da ste nas položili što želimo. Ja bih da pređemo sad u drugu salu tamo, pozvao bih sve učesnike da nam se pridruže, da se još malo podružimo.